Peti prijatelju. I naravno, evo ga, Vaso Čepina. Ja prvo za fanove glavu. Ti šak moš? Ne skiniš? Ne, čak neće se skinu, čak i na kruč. Čekaj, 229, pa to je... Više sam glavom od nekoga, pogledaj. Od nekoga koje šakom. Glavom. Tri puta. Ma da. Opa, Čepina, 6, 4, 5,